говоришь об моей Epic Battle Squad i da nas radimo drugi deo moje Speak My Life. I uče sam stao koliko sam mogao da vidim do sedmog dela, sad radimo osmu godinu, devetu i desetu. U stvari, osmu smo tamo čak i počeli, koliko se sećam. I danas ga evo nastavljamo i molim vas da bude gledate one videe. Znate, ja ponekad promislim da oni koji su se subscribe-ovali uopšte ne gledaju videa. Molim vas, svako ko se subscribe-ovalo, volao bi da mi odgleda videa, pošto by the way sad snimim jako kasno. Wake-up-ovalo pre jedno pola sata. Wake-up pre pola sata, tako da eto. Ali eto, neka nema, zašto da mu radimo sad, mogli bi da krenemo. Idem iz kadra na jedno sekundu. Ok, danas počinje ponovo drugi deo Speak My Life. I nadam se zadnji. Vidjet ću, naravno po naslovu kliknite, vidjet ćete naslov. A sada da krenemo. Da krenemo već. Ok, osma godina. Bilo je drugi razred, bilo nam je zanimljivo. Moj drug je... Imamo i sada drvo iza škole, na kojem su našle neke bobice, kao neke dudovi, neke male neke stvari. I to je moj drug je bukvalo se penjao na drvo do gore. I jeo jedan od pukle grane, mi smo se precepili da ne padne. Nije pao. To je bila sreća. Kako sam ja sreća, ja bi se bio mrtav. Jel to... Izvinite, morao sam izaći mi skada na jednu sekundu. I da, eto ga, tako smo došli. Naravno, osma godina je bila zanimljiva. Pa pričao sam vam osmu godinu. Izvinite, deveta. Deveta godina me vezuje za sve super ocene, za sve cool, bože moj. Da, super ocene. Za sve ocene, odlično sam i bio na sve petice. Petice sve. I tako, i naravno sve je bilo super, amazing, Gucci, Versace. A naravno, ta godina se brzo završila. Čak znate, bilo je simpatije, ali to ćemo da preskočimo. To simpatiju. Ja preskočit ćemo. Šalim se, naravno, nekakva simpatija me nije bila. Bojim da pišite mi da li vi simpatije imate ovo je. A sada, moja final years, deseta godina. Koju i sada imam, uskoro punim 11. A, deseta godina. Krenuli smo u školu, sve je bilo fine. All is fine. Bilo je zezanje sve. Sve je bilo humongous. Zašto mi je ovako pusti humongous? Under... Amazing. Ali onda video... Amazing. Šta je to trebalo da znači? Šta je to trebalo peći da znači? Ne znamo. Ništa, Bat Squad. A šta sam to jedan da radim? Batman Squad. I onda... Se naravno smo se malo zjasnili tako. Bam. Zezali smo se, bilo nam je cute, humongous, koja nije pravi izraz. Izvinite. Kad lupnem nešto, moram da izađem iz kadra. To vam je poznato iz tri vize. I onda je bilo veoma huge. Je bilo. I ja sam počela ova glupa korona, koju sam spominjala u prošlom videu, koja se nadamo. Znači da stane pišite u komentare, gotovo neka korona prestane, svaki komentar ima da dobije srce. Svi znači pišite i oni koji se nisu subscribe-ovali i oni koji jesu. Naravno ako budu uključeni komentari, ako ne budu pišite u nekim drugim videima. Hashtag dole please no corona time u komentare. Please corona, hashtag please. No, corona time, tako.
to uradite. Naravno, ako su komentari isključeni, nemojte. I ja to počela je korona i evo me kod kuće. O, ništa, what is up? I'm out. Ništa, ovim se završava my humongous priča. Sve je bilo zanimljivo, by the way, danas sam dobio tri nova mačeta. Danas sam dobio tri nova mačeta. Danas sam dobio tri nova mačeta, zašto ponovim? Žensku jednu koja se zove Tiffany. Dobio sam Šarenka i dobio sam Kefala. Pokazat ću vam ih sutra po noći. Sutra ću da snimim te tri mačke. Tri ove druge ako mi uđe u kadar uđu, ali samo te tri. I naravno, pošto ja sad idem prema svetlu, idem na drugi svet, ništa drugo, pripatite se. Ha, I'm out.